ovoj kući fali sve. Znači, nema šta da je ne fali. Nemam kupatila, nemam, znači, vodu, nemam kanalizaciju. Imam daleko malo dalje bunar i donosim sa ručno sa dvije kofe da bi oprala za djecu i za nas dvoje. Zimi je mnogo teško, moraš u čizmama. To je jedan veliki problem što se tiče vode, zato što naši bunari generalno slabe, jer se mnogo crpe. Nema dotoka vode koji će da nadoknadi taj gubitak i sve više moramo da kopamo nove bunara, tražimo nova mjesta, a sada je vodu sve teže i teže naći. Neplanirano mi je stigo veliko. Svi me grdili što sam ostala trudna, kad znaju u kakvim uslovima živim i što imam problem s pritiskom i tako to. E sad kad se rodio, sad svi, svima milo i drago. Mi nismo znali da je ujna trudna, Slađana, i to je bilo veliko iznenađenje za nas. Znači, oduševljenje ogromno. Nema šta da se falim, znači, on je dete došao neplanirano. I znači, dobili smo njega, bilo je i meni milo, meni je najmilije bilo. Komšiluku, sestrama moji, nećacima. Vanja je dobro dete i poslušno i sve, znači, radi šta je god kaješ, pomogne i materi i meni i sve, znači. Volim da pomažem mami i tati da unesem drva, da napravim hranu bati, da operem sudove. Pa u školi je dobra, kad hoće da sluša kao ćerka hoće, kad neće, neće. Malo dobije i opet tera pod njenom, ali eto, suštini je dobra. Vanja je toliko pametna, znači svaka im čast i što se trude toliko oko nje i da ide u školu i voze je do škole i idu po nju. Znači svaka im čast kako se bore. To je prvo dete moje i znači voli me više nego Boga. Čovjek da bi bio dobar radnik mora biti i dobra osoba. Da nije dobra osoba, ne bi bio ni dobar radnik. Slavko je jedan divan čovjek, čovjek velikog srca, velike duše i takav čovjek rijetko gdje može da se sretne. Mnogo je toga dobrog dao drugima, pa red je da se nešto vrati i njemu i njegovoj dobroti. Trudi se i kad treba se zapne, kad treba na brzinu neke stvari da se odrade u svakom kratkom vremenskom periodu, ne odbija ni jedan posao koji mu se zada. Ujutro odem u 7, bi dođem u 3:30, 4 kući. Sečem drva, cepam, znači kad dođem kući presecam i tako. Voljela bi da moje djece imaju kupatilo, svoju sobu, bolje uslove za život, da se ne muče kad porastu. Pa ja se borim koliko mogu da izvedem na put, da završe školu, da odu odavde, znači da se sklone sam odavde. Da ne budu na selu, zato što je težak život ovom. Jer ovde života nema. Na prvom mjestu nemamo ni puta, nemamo ništa. Znači, što ću da ostanu ovom? Što dalje, to bolje za njih. Znači, ovdje nema opstanka. Zaista im je neophodan novi dom, novi početak za njih i posebno za tu malu decu koja tek treba da žive i da stvaraju.
Jel nije opasna kuca? Nije. Kuca se samo raduje. A vidim da se i vi radujete. Normalno. Kako ste? Dobro smo. Slavko, je li tako? Jesi. A ti si? Vanja. Vanica. Skoro da ste na kraju sela. Na kraju sela. Zadnjaku. Jel jest? Jesi. Baš tako. Ajde. A gde je mama? Evo je u kući sa bebom. Sa bebicom. Sa bebicom, a ja. Pre dva mjeseca, nema još puna dva mjeseca, dobio sam sina i to je to. Jao, divno. Pa kako ste? Ništa drugo neću da vam kažem, osim čestitam vam, radit ćemo vam kuću. Hvala. I pomoći ćemo vam. I pomoći ćemo vam koliko god možemo. Hvala vam. A pre svega da dovedemo vodu, da uradimo kanalizaciju, da vam sredimo kuću, da vam bude lakše. Ne mogu ni da vas pitam koliko vam je bilo teško. Svaka vam čast. Ma svaka vama čast. Nemam šta drugo da vam kažem. 2021. godine kompanija Maksima otvorila je novi distributivni centar u Beogradu, kao i Maksima Akademiju, koja predstavlja mesto na kome se razmenjuju najbolje iskustva i prakse sa izvođačima, arhitektama, dizajnerima i svim poslovnim partnerima, sa ciljem da se na što bolji način zadovolje potrebe korisnika Maksima proizvoda. Na ovom mestu dobili smo puno inspiracije kako da našim prijateljima poboljšamo i ulepšamo životni prostor. Kao i uvek, na gradilište prvo stiže roba našeg generalnog sponzora Maksima iz Lučana. Građevinski materijal je na svakom gradilištu prvi potreban svim majstorima. Kompanija Sunce Marinković iz Kragujevca na ovom gradilištu ima ozbiljno zahtevne otvore za prozore i vrata. Loša stolarija je bila jedan od velikih problema porodice Jović, tako da će nova ulazna vrata, unutrašnja stolarija, zatvaranje određenih nepotrebnih otvora i novi kvalitetni prozori olakšati grejanje i pospešiti zvučnu izolaciju. Ekipa montera kompanije Sunce Marinković odmah pristupa poslu jer znaju da imaju veoma zahtevnu montažu. Dobar dan, momci, dobrodošli. Odakle ste vi? Iskoteljeva. Šta možete da mi kažete, šta lepo mogu da snimam u vaše mesto? Ima dosta lepih ovde mesta gde može da se svrati, a se vidi kao dvorac Ivanović, vinarija Ranković. Mm-hmm. Ima hostel Ringlov, isto. Dobro. Lepo prenoćište, lepa hrana. A čime se bave ljudi uglavnom? Pretežno poljoprivredom. Poljoprivreda, voćarstvo, pretpostavila sam. Bravo, da. Bravo. Hvala vam, družit ćemo se, baš divno. Jel vam teška kuća? Nikad. Nikad? Nikad. Bravo, hvala vam puno. E, dobro. Stigo nam je materijal. Kuća je stara? Kuća je mnogo stara, gradnja je dotrajala. Aha. Jer ovo je opeka zidana blatom, pa to i nije baš, da kažemo, jaka gradnja. Uh-huh. I spašavam ovu kuću. Uh-huh. Jer ova kuća, ja mislim da za vrlo kratko vreme bi... Bi se urušila. Skoro da se sigurno. I ulazna vrata ovde. O, tako je. Dobro. Ovde su ulazna vrata i dobit ćemo jedan dobar, lep predprostor. Dobro. Ovde? Ovde imamo prozor, ovaj zatvaramo. Ovaj zatvaramo, hvala Bogu. Zatvaramo da bi dobili mesta za neki orban, čiviluk, predzivlje, šta god bilo. Dobro. I ovde ulazimo u, da kažemo, dnevni deo kuće. Dobro. Veliki prozor ostaje za dnevni deo kuće. Dobro. I ovde smeštamo trpezariju, kuhinju i dnevni boravak.
Trpezariju, kuhinju, kuhinju? Kuhinju, da. Tu ćemo raditi kuhinju. Nemamo vodu, tu ćemo kuhinju, rastavimo tamo kupatilo. Ovdje nam je dimnjak. Zato nam je taj deo tu predviđen više za kuhinski deo. I time ćemo grejati ceo ovaj prostor. Dobro, a ovdje otvaraš? Otvaramo vrata. Što? Tamo idemo u kupatilo. A, tamo idemo u kupatilo. Tamo idemo u kupatilo i onda smo vezivali vodu i kanalizaciju sa kuhinjom i prosto taj tu deo i zbog kanalizacije, zbog svega, najkraće je da izvedemo kanalizaciju iz kuhinje u toj zoni. Razumem. A ovdje? To je bila soba jedna. Jeste. Koju ćemo skratiti za dužinu kupatilo i otvaramo prozor za kupatilo. Razumno. To su ta dva otvora koja sam morao da imam. Da bi dobili kupatilo? Da bi dobili kupatilo i dobit ćemo dečju sobu koja će biti kraće za kupatilo. Kupatilo će sam stavljao da bude što uže na dužinu, jer imamo dužinu koja je lepa, a dobit ćemo manju, da kažemo, dečju sobu. Dečju sobu sa prozorom koji imamo tu. To je za devojčicu, dok beba ne bude porasta. To je za devojčicu, ja sam stavio pak tu krevet na sprat da možda i beba kad poraste, da prosto mogu da imaju dečju sobu, ajde tako definišem. Dobro, znači, dečija soba, kupatilo, kuhinja, trpezarija. I tamo ćemo verovatno i da pravimo i bunar i sve. To ćemo da vidimo sa Jugoslavom. Onda ovde? Dnevni boravak, znači u ovoj ovde, da kažemo, zoni ove sobe. I ovde dobijamo za tatu i mamu spavaću sobu. Šta je bilo ovde, čoveč? Isto je bila soba, samo nije imala nikakav pod. Sve je bila zemlja. Dalje moguće. Dobro. Crni Jugo, šta nam se dešava na ovoj kući, čoveče? Ja ovo nisam videla. Života mi. Dobro, sad su malo čukali i ovaj... Što je sklono pada, da. Fasaderi, da. Što je sklono pada. Tako da... Biće to kako treba. Ima prašine, pa biće kako treba. E, sad znam tačno šta ćeš da mi kažeš. Ajde, pitam nešto samo unutra. Vidi ovo. Ništa strašno. Sad znači, ništa strašno. A šta ćemo sa podovima? Plakat ćemo. Plakat ćemo, naravno, da ćemo da plačemo. Ništa, podovje ćemo tamo da rešimo sa OSB, pošto nemamo vreme da betoniramo, ne može da se osuši tako brzo. Tamo ćemo da radimo na podkonstrukciju i OSB ploče i onda ćemo preko toga... U onoj sobi tamo gde je zemlja, podkonstrukcija i OSB. Pa onda ide laminat preko toga. Dobro. Ovde u ovoj prostori ćemo, kad svi završe svoje, da očistimo, da pomerimo i onda ćemo, pošto je pukla na jednoj strani, da zalijemo samo ovu stranu, da vratimo... U nivelaciju prostorije. Samo livom onim. Da, samo livom, da. Voda, kanalizacija. To ćemo sada da uvedemo. Kako? Tako što ćemo da uzmemo cisternu od 5 tona. Ovde nema mogućnosti da izbušimo... Dobro, to ćemo zovemo Miloš iz Osečine. Da, nema mogućnosti da izbušimo neki bunar ili da dovučemo negde. Najbliži bunar je negde oko 280 metra. To je već veliki problem zbog struje i svega što nam treba do bunara da bi mogla pumpa da gura vodu. Tako da smo ovde rešili... da postavimo cisternu, u cisternu ćemo da stavimo hidrofor sa plovkom i on će da reguliše vodu. Oni će morati samo da paze, znači 5 tona je vode, 5 kubika, to je u proseku za jedno domaćinstvo oko 2 meseca vode, tehničke vode, moramo da kažemo da je to tehnička voda, nije za piće. Dotirajući posle cisterna nekako, ili grad ili neko, vidjet ćemo kako ćemo to rešiti. Pa kako i ostali, vidim da svi ovde imaju kac. A kanalizacija? Kanalizacija, kopat ćemo septičku jamu, postavit ćemo dva prstena koji uvek. Našli smo momka koji je voljan da nam pomogne odavde. On će čovjek da dođe da iskopa jamu. Kad? Pa sad kad se i ti dogovorimo kad nam najviše odgovara. Pa sutra. Što pre to bolje, pusti ti to. Dobro, zvaćemo ga onda sutra da on dođe da kopa i da pusti prstenom. On će naći negde od nekog njegovog kolege koji radi to da nam donira prstenom. Tako da smo i to na taj način rešili. Dobro. A vi ste? Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Tamara, drago. Joj, sunce moje, pa što se nema kapu? Gledam te stalno. Ne mislim usko. Pa... Nemam komšije, da li je zagino tamde? Nije, nema, oni su otišli pre dva dana, boga mi, i selili su stvari sve i otišli su kod rođaka, taka su nam pravila emisije, pa dolaze za 5 dana na useljenje. Dobro je. Eto. Znači, za 5 dana se uradi. Jeste. Jeste.
Ivan, naš spasitelj. Spasitelj i saradnik. Kažite mi, molim vas, verovatno ste se sa Jugom dogovorili gde tačno da, da se kopa. Da, dogovorili smo se, ovde kopamo. Šta će da bude tu? Septička jama. Tu je za septičku jamu. Tako je. Dobro. A prstenovi i poklopac? To očekujemo svakog momenta da stigne. Aha, dobro. Tamo dok mi ovo iskopamo, to će da onda spustite vi i da zatrpate. Bojene, kako ste danas? Hvala vam pitanju, Tamara. Evo, dobro je. Trudimo se, napredujemo. Danas smo montirali skelu ovde na ovoj zadnjoj strani. Videla sam i sa ove strane i sa ove strane. Juče vam nije bilo potrebno, verovatno, jer ste se mučili sa početkom, jel da? Pa da, početak je bio malo škatljiv odraditi. Okružili smo kuću skoro cijelu sa stiroporom, početnim tim redom. Danas montiramo skelu i uzdižemo se gore. Idemo. I polako, dobro. Tako. Moramo da radimo fasadu ti i ja, da pokažemo kakav si ja ti fasader. Kažem, da ti kažem, a više neću da budem fasader, nego moram da budem tesar. Tesar? Tesar. Što? Pa tako što moram da promenimo. Razmišljam svo vreme, džabe mi stežem ovu kuću i radimo sve ovo što radimo. Krov nam je stvarno baš onako rizičan. Da kažem, još ne pušta, još ne kisne, još... Ali pitanje je da li će to 3-4 godine da izdrži, da ne počne da curi negde unutra. Ne vredi. Ja ga gledu, ajde nešto da... Da stežemo, ma je da ova ne vredi nam ništa. Jer ovo je biber, crep, ovaj crep je star, znam. Da ne pretaram, 70-80 godina. Znači, on, njegov životni vek je već otišao, da kažem. Grede su mu dobre, penjali smo se mi gore. Grede su hrastove, znači oni ne propadaju. Nove grede da stavimo, bit će lošije nego te. Ali ćemo da uradimo nivelaciju krova i pokrićemo ga limom. Znači, a ko će lim da nam da? Lim ima firma u Šapcu, valjda, koji su spremni da nam pomognu. Tako da ćemo da vidimo sa limorom, otići ćemo ja i ti da ih zamolim ako treba da mu pomognemo i to je to. Da vidimo. Dobar dan, kako ste? Tamara, drago mi je. Dajte, molim vas. Kako ste ih spakovali svaka čast u kombi? Ovo još nisam videla nikad u životu. Evo, koliko, ovo nam je... 209. kući. Kod nas ćeš vidjeti svašta. Pa da znate. A gde poklopac? Pa poklopac nema, treba da se izlije. Pa kako nema poklopac? Jedino da vidimo samo da li može ovaj da nam obezbedi ovo što lije. Pa ajde, molim vas. Branko! A imaš li ti kakvi poklopac za ovaj propust? Ajde, moraš mi javiti to odmah da znam. Samo evo, ja sam došao gore kod ovih da vidim šta će biti. Dobar dan, Nešo. Zdravo. Ste nam vi komšije? Jes. Jel vi imate ovu mašinu da nemam, nam pomognete? Nemam, imaju ovi pored mene. Koji? Pa imaju dvojica njih. Ajde, hoćete da idete da... Imamo, nemamo problem, nego imamo, moramo spustiti betonske prstenove, ali naš bager je mali, pa sad moramo da tražimo pomoć od komšije. Ajde, Nešo. Reci mi, ja sam doneo nešto malo da se poslužite. O što ste slatki, hvala vam mnogo. Toplo je. A da, toplo je. Kako ste gazda, kaže, eno nam ga gazda. Hvala puno za prstenove. Kako ide? Dobro, ne žalimo se. Ne žalimo se, lepo je vreme i onda nam je, juče bilo hladno strašno, danas je super. Imate divne momke. Imate divne momke i rešili smo i poklopac. Jel?
Pa da. Odlično. Ali dobro. Hoćete da vidite? Hoću. Ajte, uđite slobodno. Ja sam mislila kao da je neka greška, pravo da vam kažem, da je ovo tu sasvim slučajno ili nešto, međutim, ovaj solarni panel je pravi solarni panel. Jeste, on je služio neke dve godine za struju, koristio. Slavku? Da. A to ste se vi organizovali? Nismo se organizovali. U selu? Skupili, došao čovek iz Bačke Palanke, donirao je, rad je njegov besplatan bio, panele smo uzeli, vukao je se dug. Aha, nije se vodilo na Slavku, nije uspeo da prevede na sebe. Tek posle neke dve godine on je uspeo da prevede na sebe strujomer i da dobije pravu struju. A dve godine je služio sa panelima. Svaka vam čast. Znači, ovo je stvarno služilo svrsi. I sad je povezano. Fantazija. E pa svaka vam čast. Stvarno. Vi ste Aca? Da. To nam je komšija koji će da nam pomogne da istovarimo cevi. Čime ćete doći? Sa traktorom. Ali imate? Imam utovarivač. E, to nam treba. Aj, taco, molim vas. A, i hvala do neba. Šta je to daljinski za ovo? Da pokažemo roštiljčić. Jel ste ovo ovako sad sve vi stavili kao roštilj da, ispod? Da, pravili smo roštilj ispod, stavili OSB i... I stavili OSB i to je to? Da, preko toga laminat. Preko toga laminat i gips na ovu... Na zidove, da. Na zidove, da. Sad ću ja vama da pokažem kako mi napredujemo i ovde super. Znači, ovo se završava kao soba. Ovde je Roki u ćošku. Ovaj zid nam je još ostao da ovaj uradimo gips. Ovo je ovo, hvala Bogu kako izgleda. I ovaj zidić, jest. Već izgleda super. Čim se sklone i da vidimo ovde. A evo, ovde se pravi zid za kupatilo. Dobar dan, u kupatilo. Dobar dan. Aha, i ovde je OSB. Da, mora. Što je dobra zemlja. A ovde smo napravili rupu za rezervoar za vodu. Uzeli smo mere, zvali smo Miloša. I lepo kanal. Kanal lepo koji će da ide vama u kuću. I ovde je... I ovde ovaj, su mi ostavili poruku. Lepo su zatrpali sve i ovaj, što su slatki bre ovde ljudi. Jugice, šta kaže biber crep? Kaže, doviđenja, prijetno. Završio si svoj vek. Završio si svoj vek. Došao nam je dobri Miloš. Sad smo ovde u komšiluku tvom. Miloš nam dolazi. Jeste, iz Osečine. Tako je. Miloš nama je izašao u susret, pa sigurno 5-6 puta do sada, proizvodi čovjek rezervoare za vodu. Ajmo, Miloše, hoćeš da nam istovariš rezervoar, pa da ga montiramo. Jugice, ako nama treba pomoć, nama, pa gde ne treba, treba. Zalaufali smo se fino. Ja se ništa pitam Jugoslava kad je ovako ozbiljan. Ima dosta posla, mora da se skine ceo crep danas i stiže na mlin koji smo nabavili od Prodanovića kod Šapca. Izlaze nam u susret i oni su nam nekoliko puta izašli u susret ljudi, stvarno. I ovaj, sad ću ja da pomerim auto od Juge.
da bi mogao i drugi traktor da nam dođe, a komšija nam je već dao jedan traktor i time ćemo da se bavimo uglavnom danas krov, lim i završavaju se radovi u kući. Generalno to ćemo posle da vidimo. Ako znamo da Jovići nikada nisu imali kupatila, znamo koliko je važan naš sponsor Minoti. Kompanija koja sa nama dugi niz godina obezbeđuje dovoljnu količinu keramike za kupatilo, kuhinju, sanitarije i vodovodne cevi. Kod Jovića pravimo septičku jamu, kanalizaciju i bunar sa vodom, jer u kuću uvodimo i vodu, pa je posla u bukvalnom smislu preko glave. Pazi, molim te, te plave pločice na ovo belo ovako. Baš me zanima kako će da ispadne na kraju. Ispadne super. A? Super. Još ćemo tamo kod tuš kabina da odvojimo isto ove. Ove plave? Ove plave, da. Aha. A kažite vi meni, kad ćemo mi da svežemo na septičku jamu i na rezervoar za vodu i na... Rezervoar je stigo, znam da je stigo stavljeni, nego kad ćemo se povežem? Pa mogli bi sutra. Sutra? Da. Dobro. Jao, sve sutra. Sutra i krov, sutra i fasada, sutra i da se povezujemo. To mi lep bre ovaj pevac. Jel znaš kako se zove rasa ovog pevca? Sofroni. Nije se... Znaš ovog pevca? Roki mi rekao, Amrok. Ma nema ni Koke Koke. Amrok. Koke Koke, pusti ti to Koke Koke. Pevac lep ko lutka. Jeste. Da, imam Koke, tačno. Imali bi jedno, tri. Imali bi Amrok. Tri supe. Tri. Od njega. Boga mi ogroman. Ogroman je, a veran. Samo ima ovu crnu kopu i samo s njom bleji. Što je čudno za jednog pevca. Što je čudno za jednog pevca, tačno. Jedno od najupečatljivijih objekata i centar lokalnog turizma iz Slavlja jeste dvorac Ivanović, koji se nalazi u sred glavnog puta u Koceljevu. Ovde smo doveli porodicu na ručak i uživanje, a ćerka vlasnika nam objašnjava kako je znanje nastalo. Ivana, vrlo si mlada i zato neću da ti persiram, ali si na jednoj vrlo odgovornoj poziciji. Ovde u Koceljevi, kada dođete, ono što ćete sigurno da primetite, to je dvorac Ivanović i mi ne možemo da ga propustimo. Pre svega svaka čast i vama, to jest eto tebi i tvom tati na ideji. Kako je nastala ideja da ovo napravite? Pre svega, Tamara, dobrodošli u naš kompleks dvorac Ivanović. Drago mi je da smo ugostili vas, vašu ekipu i porodicu koju radite kuću. Nalazite se u dvorcu Ivanović, to je hotel koji u svom sadržaju ima wellness i spa i postoji već 12 godina. 12 godina. Ideja je krenula od tvog tate? Da, ideja je isključivo od vlasnika. On je sam prosto osmislio ovo i želeo je da ovo napravi baš ovde u izgledu kao što vidite koji je. Da, i stil, sve mi je jasno, znam da imate puno posla. Da, pogotovo za vreme letnjih meseci u jeku sezone kada na raspolaganju imamo i otvoren bazen, ali uvek tu kada vreme pokvari postoji taj zatvoren bazen sa svojim wellness i spa centrom. A kažite mi koliko imate zaposlenih? Ili su iz kraja ljudi? Da, sve su ljudi iz mesta i bliže okoline i tu smo negde do nekih 30 zaposlenih. Bravo. I 12 godina već radite? Da, već 12 godina imate postoji. Imate razni sadržaj i za decu? Da, imamo znači dva dečija igrališta. Pored dečijih igrališta imamo i sportski sadržaj. To su dva teniska terena i teren za odbojku na pesku. Je li tebi teško da preuzmeš odgovornost koju imaš? Pa, ili... kada nešto volite, to nije teško. Tačno, divno. Hvala mnogo. Mi ćemo ovde da uživamo malo i da ručamo sa porodicom. Hvala na i pozivu i na gostoprimstvu i družit ćemo se još sigurno. Da, bit će nam zadovoljstvo. Kažite mi kako ste. Pa dobro smo. A ti, Maco? Super. Jel se čuješ sa drugaricom iz sela? Da. Da? Al? Samo pitam šta radi. Znači, ne pitaš
Kako? Ne pitajte za kuću. Da. Mislim, šalim se ja. Naravno da čoveka interesuje, ne možete da... Sigurno pričate između sebe, mama. Da. I šta pričate? Pa kako će biti, da će biti lepo i sve, znači, sređeno i šta imamo drugo da pričam? Ne znam da li znate koliko imate dobar komšiluk? Pa znamo mi to. Znate vi to? Znamo. Stvarno smo oduševljeni. Selo je božanstveno. I jedno 5-6 ljudi nam pomaže, Boga bi, svaki dan, uključujući komšiju koji je vas dovezao. Tako da, stvarno, blago vama na komšiluku. Dobro, jel ste barem srećni? Sad ovih dana, verovatno ste uzbuđeni. Smešteni ste gde? Kod moje majke, u Batalagama. To je jedno selo prema Šapcu. Pa dobro, jel jedva čekate da se vratite? Pretpostavljam da da. Pa da, i rad nje, rad škole. Ja na školu sam. Jel ona sad ne pohađa školu? Jeste, sad je na... Dobro, ali je na opravdanom odsustvu. Pa ćemo da opravdamo i mi ako treba. Ja se nadam da... Ne, zvao sam ja direktoricu i ona je rekla, znači, nikakvi problem nije. Dok god ste vi tude, znači, bit će opravdana sve. Domaći je učiteljica, šalje, radi domaći. Odlično. Odlično. Znači, jedino samo što nije na časovima ti zemlji. Jasno. Dobro, jel vi jedva čekate, pretpostavljam, da se uselite? Pa, normalno, kako? Normalno. Pa, jel, što rekao onaj, tuđa kuća... Jeste. Nije baš isto. Jeste. Samo da znate koliko sam juče bila očajna. Mislim očajna, zato što smo krenuli da skidamo biber crep, pa smo to radili ceo dan, pa je naših dvojica, trojica majstora došla dodatno, pa su krenuli da rade štafte. Stvarno sam se pitala da li možemo, jer je treći dan radova bio. Međutim, šta se dešava? Dolazi jedna fantastična porodica koju morate da upoznate. Firma se zove Limenko Beli, ovo je Beli, ovo je vaš brat blizanac. Da. To sad ljudi da malo obrate pažnje i da vide koliko liče. Koliko dugo traje radnja? Radnja traje od 85. godine. Svaka čast. Jel ste to vi nasledili ili ste osnovali baš? Osnovali. Baš ste osnovali. Pa ste u dogovoru sa bratom? Da. Dakle, zajedno ste počeli da radite. I onda uvukli normalno sinove. Ali vi želite da radite? Da. Znači, nije ono morate, nego želite da nastavite da razvijete radnje. Hvala što ste došli. Ne samo što ste došli, nego što ste nam omogućili da dobijemo oluke. Omogućili ste da dobijemo lim. Da. Završili ste to sa opštinom. I vi ste rekli, Beli, da ćete nam srediti dimnjake. Da. Realno, jel možete danas i sutra? Može. Da završite posao? Može. Da se ne brine? Nema šta da se brinete. Dobro, hvala vam. I srećan rad. Nećeš verovati šta se desilo na primjeru ove porodice. Ja sam pomislila da je ovo, svi smo zapravo, ne samo ja, ekipa kada je došla, kao, ne mogu da kažem da je neka greška ili neki otpad, ali kao jedan panel ovako stoji. Međutim, kaže nam ljudi u komšiluku, kaže ne, mi smo skupili novac, kupili smo jedan panel Slavku, on se zaista privezao, priključio i ovaj solarni panel je njemu stvarno proizvodio struju. Pošto čovek nema struju, nema vodu. Drago mi je da ovde vidimo praktičnu upotrebu, da USAID ne mora da priča i promoviše i donosi panele. Jeste, znaju ljudi, tako da, je. Da ovdje ljudi znaju, da to koriste. I drago mi je da imamo praktičan primjer toga da su ljudi prepoznali vrednost i takvog načina proizvodnje električne energije i uštede. Pogotovo u ovako malo zabačenim krajevima gde čak i struja nekad malo teže dobaci, da tako kažem. Ovdje mi je interesantno također videti, a to do sada nikako nismo pričali, o održavanju panela. E, tako je, bravo, ovo je sad super primjer. Kako da nam traju duže? Kako da nam traju duže i kako da budu još efikasniji, a to ne zahtjeva
puno niti materijala, niti vremena, niti truda. Ovo je vrlo dobar primjer iz prostog razloga što samo ovu prašinu da malo skinemo i evo vidite već... Znači, skidanje prašine? Skidanje prašine, brisanje povremeno. Brisanje povremeno sa vrlo nežnim materijalima da se ne bi oštetila ova zaštitna folija. S druge strane, kada je zima, kada sneg padne, takođe, kada se skine sneg, opet ne lopatama i nekim čvrstim predmetima, ali nekim mešnim, prebrisati, ako može, jer je ipak to na krovu gore. I čak u takvim situacijama, čim skinete taj sneg, panel počinje da radi i proizvodi električnu energiju. Tako je. Znači, efikasnije. Efikasnije, apsolutno. Koliko je važan lepak za keramiku, keramol, pogotovo ovde u Goločilu, gde praktično pravimo i kupatilo, i kuhinju. Da. Mislim, uvodimo vodu komplet. Ajde, Jugice, da nam ispričaš malo o proizvodu. Moramo da kažemo da mi sad radimo sa keramolom Flex, koji je namenjen za unutrašnje i spoljašnje neupijajuće pločice. Znači, jako je bitno da moramo da kažemo da on ima oznaku C2TE. C2, znači, to je kao lična karta. Aha. Znači, fleksibilan je, otporan T je otporan na klizanje, a E ima produženo vreme rada. Znači, možeš s njim da ga naneseš, imaš produženo vreme da ono... Neće odmah se stegne. Da se stegne, da možeš ti da radiš, da pomeriš pločicu, a jako bitno, ne klizi pločica od njega, to je T. Moramo da kažemo, znači, da on može da se radi spolje unutra, zato što, znači, trpi i mraz, trpi sve. Drugo što moramo da kažemo, da je i on isto kremast, da je lak za nanošenje. Jako bitno moramo da kažemo, kad izlepimo keramiku, moramo da očistimo fuge i onda idemo fugalinom da isfugujemo. Fugalin je isto paropropusan, zaštićen je od algi, vodoodbojan i onda završamo ceo taj proces. Kad je u pitanju kupatilo, znači sama fuga ne dozvoljava da voda prodire dalje i imamo, znamo ceo postupak, radimo i hidroizolaciju i sve, tako da sa ovim sistemom mi zatvaramo celo kupatilo. U pomoć lokalnim fasaderima poslednja dva dana pritekli su pomoć naši stari prijatelji iz Trstenika, Miljan i njegova ekipa. S obzirom da je kuća bila veoma stara, vrlo je teško bilo nalepiti stiropor na stari malter i ispraviti sve zidove, pa su lokalni majstori tu izgubili dosta vremena. Zato smo u drugom delu nedelje u pomoć morali da pozovemo ekipu koja sa nama ima mnogo iskustva. Bomi, ja se nadam da se vi ne ljutite, zato što mi imamo rok koji imamo stvarno i onda smo pozvali malo u pomoć. Bok, nadam se da se ne ljutiš, ali Miljan dugo radi sa nama. Da danas bude fasada? Biće. Hoće biti? Da, kompletirano će biti sve danas, to je definitivno gotovo. Vidim da je lepak, mrežica gotova. Da. Hvala, Maca. Ne, Zlato, hvala ti mnogo. Šta je ovo? Kalotna je za pokrivanje, za šatvinje. Kalotna. Ovo je kalotna. Da, ovo je šaf. A to je sa gumicom. Sa gumicom. Da, i onda sad se šaf. I znači vi, one vam služe da kada budete stavljali ove lim, da... Jest, šaf ima, jest. Da učrapite u ove štafne. Jest. Aha. Zaboravili smo i Juga i ja da na vreme nabavimo hidrofor, pa moram da smekšam lokalnu radnju da nam brzo izađe u susret i da nam učini barem mali popust. Dobar dan. Došli smo nešto da vas zamolimo da nam pomognete. Ako možete. Ako možete i ako vama nije problem. Znate šta nam treba? Hidrofor. Hidroforska posuda, jel? Hidroforska posuda. Jedan komad dupli nipli, dva komada štopli, nepovratni ventil, 3/4, reducirani prema hidroforu, reducir od 3/4 na pola cola, poluspojka, pola cola muška, poluspojka na 90 stepeni. Snežo, dođite vamo! Jel imate ovo sve, stvarno? Okiten crevo, dupli nipli, štopli, nepovratni ventil. Ajte, molim vas da nam pomognete. Ima. Ma
Marija nam je stigla iz Loznice, iz ekspoziture Loznica, naši stalni partneri Telekom Srbije i ovoga puta ste nam doneli divan poklon. Tako je, kompanija Telekom Srbije uvek vrlo rado učestvuje u radnoj akciji sa Tamarom, pa tako i ovaj put sa velikim zadovoljstvom porodici Jović poklanjamo MTS Box paket besplatno narednih godinu dana. Ovde u kesi se nalazi modem, a naši kolegi će ovaj doći za povezivanje televizije da to sve završe i objasne porodici kako šta funkcioniše. Odlično, to ćemo mi da namestimo ovde, a oni dobijaju 12 meseci besplatno šta tačno? Dobijaju internet i televiziju, sigurno sam da će vam, da će im, odnosno naša televizija sa velikim izborom kanala i programa za svačiji ukus, kao i super brzi bežični internet, olakšati i ulepšati naredne dane provedene u njihovoj novoj kući. Ja sam sigurna, a ja ću samo da uzmem taj ček od vas i simbolično ćemo negde pri dekoraciji da im ostavimo, da ih podsjetimo na vaš poklon. Hvala vam puno. Hvala i vama. E, Draganče, ajde sad lepo da mi objasnite. To je šta tačno? To što radite? Pa, stavljam... Kako se zove ovaj zglobni ovaj? Poluspojka. Poluspojka? PVC poluspojka. Dobro, onda imamo normalno ovo... Nepovratni ventil, dupli nipri, crevo. Crevo, sve to. Gde ide dupli nipri? Pa ovde na izlazu. Na izlazu? Na izlazu. A, na izlazu iz kace. Dobro. I sad to stavljamo dole? Da, sad spuštamo dole. Dobro, ajde, spuštamo dole i onda ćemo lepo da objasnimo gde ide hidrofor. Gde ide hidrofor? Hidrofor ide u podrumu, unutra, u prostoriju. U prostoriju ispod kuće. Znači, ovde nam ide sada rezervoar za vodu, pa hidrofor ispod kuće. Jel treba vama pomoć? Pa, bilo bi dobro još dvoje dođe. Ajde. Siniša, pripremili smo zid, kako? Namazali smo prvo kvarc primer, koji je pod boju kvarc primer. I naprskali smo prvo ruku aure. Dobro. To je tehnika ili je to... To je tehnika koja se radi u dve ruke. Vrlo je efektna i u zavisnosti od ugla gledanja daje različite boje, od plave do ljubičaste. Aha, dobro. I nanosi se vrlo lako kompresorom? Nanosi se kompresorom, može se nanositi kompresorom i četkom. Dobro. Kompresorom malo lepše izađe, ali... Efektnije, hoćete da... Efektnije izađe. Ajde, možete. To je to? To je to. U dve ruke i koliko se suši? Nakon dva sata je ona suva, nekim optimalnim uslovima. Ništa, onda ćemo mi da izbegavamo ovaj ćošak, super ste ga zaštitili pa da sačkamo se osuši. Sad ćemo mi skinuti ove folije. Baš. Kraj nam je četvrtog dana, Mihajlo i Draganče zatrpavaju malo sada, pa ćemo da završimo sutra sve iza kuće. Strašno je prljavo sve oko kuće, ali nam sutra dolazi ekipa fasadera. Ima nešto sitno još da završe i onda će, mislim na ove bomi, fasadere, sve će ovo da rasklone, sve ćemo da rasklonimo, očistimo, sklonimo. I to je to što se tiče, imamo da čistimo dvorište sutra. Limari, sutra završavate do podne. Jedan, hodnik je gotov, treba da se uradi pod, treba da se okreći, ali to će stvarno sutra ili večeras kasno ili sutra rano ujutru. To nam nije tolika muka. Pod je ovde gotov, ovde je sve okrećeno, keramika je završena za kuhinju, struja je gotova, još utikači, prekidači, već delimično krenuli, ali ovde je ista priča. Samo da se okreće, jer ovaj zid vjerovatno ide u boju. Ili da, on ide u boju. Podovi su gotovi, utikači se privode kraju. Ovde je fugovanje gotovo. Treba da se opere još malo kupatilo da se prođe sa sunđerom. I mali Nikola, kaže mali jer je najmlađi od nas, počinje da montira sanitarije. Da sačekamo da se osuši zid pa onda pod. Da, zato što je Maksima upravo završila. I da se završi sa utikačima, prekidačima, to nam radi Roki, rasvetu. Ovde treba da se
uradi pod. Čičko i Prl nam završavaju krečenje, ali je li taj zid ide u boju? I ovaj zid, boja, piše. U stvari, ja sam ćorava, ovde piše boja. To ćemo da vidimo koja boja. Znači, završavamo s otikačima, prekidačima. Trebalo bi večeras da bude gotov i pod. Ceo dan mi govorite, bit će nemoj da brineš, bit će nemoj da brineš, bit će nemoj da brineš. I nema ga još uvek, ali neću da brinem. Tako da ćemo da... Za 45 minuta će da bude i pod. Molim lepo. Porodice Jović, opet imamo, da kažemo, kombinovani dnevni boravak, kuhinja, trpezarija i dnevni deo, ali ovoga puta je to malo veća kvadratura. Jeste, ovaj prostor nam je omogućio da se malo poigramo konačno sa odabirom nameštaja i dekora. Mi smo ovu prostoriju zamislili onako prozračnu i elegantnu. Krenuli smo od kuhinje, odabrali smo belu kuhinju, odnosno lak beloj, sa svetlom radnom pločom, sa belom granitnom sudoperom, da to sve bude lepo, sjajno, da reflektuje lepo svetlost, a opet ta lak bela je elegantna sama po sebi. A i to nam je najtamniji deo u dnevnom boravku, zato ste i stavili lak. Tako je, da bude što više svetlosti i refleksije iste. Trpezarijski sto, odnosno kada smo birali ploču, trpezarijski sto i regal u dnevnoj sobi, su kombinacije opet laka bele, ali i tamnog drvog dekora, što je odlična kombinacija, jer drvo dekor daje toplinu koja nedostaje malo toj laka bele i ona zna pomalo da bude i hladna, a drvo dekor odlično to utopli i napravi da to bude idealna kombinacija. Iskoristili smo da predstavimo novu kolekciju, naime Forme Ideale može da ponudi veliki izbor velikih sistema elemenata za dnevne sobe. Odebrali smo TV policu Burgundi i vitrine koje idu uz to. Koleginica je pomenula tu belu površinu lak, koja se odlično slaže sa tamnom drvenom dekorom. To je i trend. Da, i daje malo eleganciju. Daje notu elegancije cijeloj dnevnoj sobi. E sad, akcentovali smo, obzirom da smo imali mogućnost da je dnevna soba, da kažem, veće kvadrature, uspeli smo da akcentujemo deo za sedenje tako što smo odabrali ugaonu garnituru Nora, na kojoj upravo sedimo, u ovoj divnoj kraljevskoj plavoj boji. I nju smo uklopili sa foteljom Centar, koja je takođe modernog dizajna, sa metalnim nogarima, koja se odlično uklopila u priču jedne moderne i elegantne dnevne sobe. Početak petog dana je ovako poprilično, dugo nije bio ovako, kako da kažem, pun akcije i napet. Završava se krov, Beli je bio mnogo sladak jučer, je zvao sve žive prijatelje, pa su se zezeli limari svih zemalja, ujedinite se. Beli! Molim. Jel nam ovaj gospodin što drži, bravo, vi, Boban, jel nam on ispomoć? Jeste. Ispomoć, bravo, hvala. I fasaderi su nam došli, oni nam pomažu da čistimo sve oko kuće, sve ovo ovde zajedno sa našim momcima, tako da polako sve, deo po deo čistimo. Ima nas dosta, ima nas sigurno 15-ak. S obzirom da slađena u kući nije imala vode, kupatila ni propisne kuhinje, suvišno je reći koliko će značiti kompletno nova bela tehnika koja dolazi iz kompanije Vox Electronics iz Beograda. Slađena i Svijovići će imati veliki frižider sa frizom, mašinu za pranje veša, električni špored, televizor, male kućne aparate, jednostavno sve što je potrebno za nesmetano funkcionisanje domaćinstva odmah posle useljenja. Tim iz Voxa uvek stiže na vreme, naši majstori montiraju sve elemente i aparate i sve je odmah spremno za upotrebu. Kompanija Alfa Plam iz Vranja obezbeđuje Jovićima kvalitetan špored za čvrsto gorivo, kao i elit peći za grejanje drugog dela kuće, pa Jovići nikada neće imati problem sa vlagom u kući uz novu fasadu i stolariju.
uvek volim kada nam dođe Dunav osiguranje. Miloše, ovog puta vi nam dolazite iz... Iz Šapca. Iz ekspoziture u Šapcu. Kućica puna igračaka, imamo puno igračaka za decu, školski pribor, korisne stvari, ali ono što je najvažnije jeste paket osiguranja koji pokljuje. To je ova polisa osiguranja koju simbolično ja držim u ruci, znači da bi se članovi porodice osjećali bezbrižno i uživali u svom domu. Bitno je znači da imaju paket osiguranja čuvar kuće. Znači, kako mi to volimo da kažemo, polisa osiguranja čuvar kuće za svega nekoliko stotina dinara mesečno, zavisno od kvadrature kuće, može da zaštiti porodični dom od svih nepredviđenih rizika. Tako je. Hvala vam najlepše, ja ću da uzmem taj ček i negde ćemo lepo da iskoristimo i vaše poklone i ovaj ček, pa ćemo dekorisati i u vaše ime ćemo pokloniti porodici Jović. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Jedno od najlepših mesta u okolini Koceljeva i Valjeva je kanjon reke Gradac i sela koje se nalaze u neposrednoj okolini. S Sergejom Degurić smo sarađivali nekoliko puta, ali nikada nismo imali vremena da ih posetimo. Grešku ispravljamo ove nedelje kada sa sobom vodimo i Slavka i Vanju da uživaju sa nama i malo da zaboravimo svi na gradilište. Jel si jahala nekad konje? Ne. Jel si imala priliku da budeš možda u nekom konjičkom klubu? Da, sa tetkom, dva, tri puta. Ali nisi jahala? Ne. Ali se plašiš konja? Pa malo kad sednem prvi put. Malo, pa dobro. Sad ćemo da vidimo da malo uživamo ovde kod Degurića i da malo ručamo, da se opustimo, pa onda da vas uselimo. Jel može? Da. E, kažite mi, molim vas, gde se nalazimo? Nalazite se u selu Deguriću, na reci Gradac, u Valjevu. U Valjevu, konjički klub Degurić. Konjički klub Degurić. Koliko postojite? Kako ste nastali? Pa nastali smo, evo, 95. godine, negde krajem leta smo osnovali konjički klub. Pre toga je osnovan konjički klub Valjevo. Onda smo mi na inicijativu Bana, baš ovog instruktora koji je bio, imali smo konje. Ja sam imao konja, otac mi imao, rodio sam se na selu gde sam odgajen, moji su dugo ovde. Voleo sam konja i onda kad su oni osnovali konjički klub Valjevo, Bane, ajde. I uklopilo se moje selo koje najviše voli na svetu, jedino selo kroz koje reka Gradac protiče. Jel imate i školu? Da, imamo školu jahanja i rekreativno jahanje, to je... Taj program uopšte i kad je otvoren je bio da se radi škola jahanja i rekreativno jahanje. I sad ste nas ugostili ovde, hvala vam mnogo. Pa to je naša obaveza i dužnost. Da i naša Vanja i Lenka mogu da lepo uživaju i da jašu i da se družimo sa konjima i da nam čak priredite i ručak. Mnogo vam hvala. Ovoga puta u Valjevu kontaktirala nas je kompanija Sport Vision koji su hteli Vanji da poklone bicikl. Ivane, hvala vam mnogo što ste se priključili našoj akciji. Vanja živi u jednom udaljenom selu, pa i u udaljenoj kući u tom selu i mnogo će značiti bicikl. Drago nam je što možemo da pomognemo. Sport Vision kompanija se uvek rado odaziva ovakvim i sličnim inicijativama. Uvek nam je drago da možemo da pomognemo i volimo kada možemo zajedno da doprinesemo svakoj lepoj akciji, a pogotovo humanoj kao što je ova. Pratimo i vašu akciju i zaista nam je drago što smo sada deo nje. Ovo je poziv, a primjer je ujedno i poziv drugim kompanijama da se priključe i daju svoj doprinos, jer zajedno možemo mnogo, a naše malo je nekome mnogo. Naš Aleksandar montira ukrasnu rasvetu iz kompanije Bebelink iz Beograda. Uz asortiman od preko 5000 proizvoda, svaka kuća nam izgleda drugačije. Od Bebelinka dobijamo svu potrebnu elektroinstalaciju, štekere, plafonjirke, a naš Aleksandar montira ukrasnu rasvetu koja se zaista sklapa jednostavno, a izgleda veoma moderno i efektno. I ovoga puta ne ostavljamo prazne police u kuhinji. Dolaze nam prijatelji iz kompanije Roda i Deja Mercator S. Donose hranu, konditorske proizvode, brašno, ulje, osnovne namirnice, testenine, nekvarljivu robu i naravno kućnu hemiju za održavanje higijene kupatila i kuhinje. Uvek je lepo videti da svaki kutak novog doma nije prazan i da su naši sponzori mislili na svaki detalj da Jovići dobiju lakši novi početak.
gust dan, boga mi, baš gust dan, ali sve smo stigli. Jesmo, jesmo. Jer je divno vreme i mnogo nam je lako da radimo kada nemamo kišu. A dobro, pomoć je bila sa strane, tako da je... Jeste. Bilo svega. Sad ću ja da dođem da ti pomognem. Imamo od metalca set, jedan veliki emajliranog posuđa. Teflonske tiganje kao i uvek i od inoksa ti ćeš, Aleks, da pokažeš ovo. I imamo ovu odličnu posudu za kuvanje na pari. I pekač standardno. I pekač, jeste. Nemam gde ovo da stavim. Evo, sad ćemo ovako. Kada dobijete, kada hoćete da uzmete set za dete, onda dobijete i dinosaurusa. Ajmo da gledamo kako se on pravi i on se boji. Možemo da obojimo vanji da i to bude kao dodatni poklon. Znaš? Naprimer, čekaj bre, da vidim, nemoj da se brukamo sada. Ovo dođe... Aj, vidi. To dođe tu. To dođe ovako. To dođe... Ne. E, bravo, to, da. Prvo to. Ladno mi je znala ona. Pa onda ovo ovako. Da, pa onda to. Tako. Tako je. Bravo. Dobrodošli u vašu kuću. Hvala. Pogledajte kako je lepo. Priđite slobodno. Vidimo. Kaži nešto, sviđa mi se, na primer. Je li lepa? Da. Imate novu fasadu, imate novi krov, oluke, sve vam je novo. Stolarija, jednostavno kuća je praktično nova iz polja, a vidjet ćete unutra kakva. Je li ste spremni? Da. Sve je novo. Drugačije. Novo. Slađo, evo da vam pokažem. Nov šporet, komplet posuđa iz metalca. Vidite sve. Sad ću da vam pokažem ovde. Ovako ćemo da krenemo od početka kuhinje. Da vidite da vam je pun frižider hrane. I sve što otvorite ovde u kuhinji, sve je puno hrane. To vam je poklon od rode. Dakle, sve police. Imate male kućne aparate za lakše pripremanje hrane. To vam je poklon od Vox Electronicsa. Jedan trpezarijski deo ovde i dnevni boravak onako sa... Treba da znate da vam je kuća osigurana paketom osiguranja koji se zove Čuvar kuća. Tako da ste zaštićeni kada mi odemo od svih vremenskih nepogoda i štete prema trećim licima. Naš stalni partner je Dunav. Kao što sigurno znate, gledali ste emisiju ranije. Gledamo stalno emisiju. Pa da. Onda takođe ovde. Ovde vam je televizor, normalno, router, internet. Kompanija Telekom Srbija poklanja vam 12 meseci besplatno korišćenje box paketa. On podrazumeva korišćenje interneta, televizije, imate jedan fiksni broj, da znate, u okviru kompanije Telekom Srbija. Pa je to vas ime. A? Vidiš, imaš i tamo na krevetu. Mi smo odmah nekako stavili krevete na sprat, zato što će Veljko da raste. Ali za sada, naravno, to je samo vanjina soba, ona može da uživa. Imaš puno, vidjet ćeš i ovde, puno igračaka i ti i Veljko. Vidi kako su ti, čekaj, drugarice napisale, da. To mi je već rekla kad smo se... Jest. I imaš novi komplet pribora za školu. Tako da,
Baš možeš da uživaš. Jel ti se sviđaju boje? Da. Baš su vesele i skroz je... Skroz je drugačija soba. Da. A si srećna? Da. E, dobro. Možemo svi četvoro. Svi četvoro si ne poležu u života. Nema šta da kažem, nemam reči. Meni je najvažnije da se vama sve sviđa i da je vama bolje nego što je bilo. Kako nije bolje, 15.000 puta bolje nego što je bilo. Sam rekao i onda je kad se dodalo da snima, ja to ne mogu da sredim. Dobro. I mi smo se udružili, nismo ni mi bili sami. Puno je bilo limara, puno je bilo fasadera, puno se ljudi okupilo. Komšije su pomagale mnogo. Samo da zamenimo krov, pa znate i sami koliko je to posla. Pa da. Mašinu, naravno, za pranje veša i opet male kućne aparate, zahvaljujući Voxu. Inače, mi opremamo kupatilo, zahvaljujući našim prijateljima iz Minotija, sanitarije, pločice, sve smo izveli. Izveli smo kanalizaciju, napravili smo vam cisternu, imate hidrofor, dakle imate vode. I u tuš kabini i ovde i ćeš da probaš da vidiš da li radi. Eto, radi. Poseban poklon za tatu jer je dobar domaćin od kompanije Stihl, nova motorna testera. Želim da vas služi bezbedno, ali da vam pomaže da imate uvek ogrev za zimu i da pomažete i vi i vašim komšijama, pošto se stvarno ovde svi divno slažete. Znači, pomažemo i ja njima i oni meni, znači... I oni to kažu. I to je divno videti i mnogo smo se lepo sa njima družili. Da vam početak bude lakši i lepši, mi imamo stalne prijatelje iz Erste banke, sada je Maja sa mnom došla. Dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da ispred Erste banke dodatno obradujem porodicu Jović. Kao društveno odgovorna kompanija, ponosim smo što već dugi niz godina pomažemo onima kojima je pomoć najpotrebnija. E tako i danas, pored ostalih partnera i plemenitih ljudi koji učestvuju u radnoj akciji, imam priliku da vam uručim ček na 120.000 dinara u nadi da će vam bar malo pomoći da poboljšate finansijsku situaciju, a isto tako sam sigurna da sa ovim novčanim iznosom ćete moći da ostvarite još po neku želju. Srećno vam useljenje još jednom i svako dobro u novom poglavlju. Tati ćemo da damo, dođi molim te. Na tvoje ime otvaramo račun u Erste banci i novac će se naći na njemu. Važno, hvala. Za tebe. Hvala. Nema na čemu, srce, to je poklon od Sport Visiona, da znaš da ti služi biciklu i da ga voziš ovde po selu i da uživaš. I gde god uopšte. Pa jel da? Ajde, izvolite, molim vas, svih sada drugari koji dolaze. Izvolite, molim vas, da vidite kuću unutra. Vi ste samo radili s polja. Ba niste malo, mnogo ste nam pomagali. Da vidite kako je unutra. Dobar dan svima. Hvala što ste došli i hvala što ste nam pomagali. Katarina je prijavila porodicu i uspavala Veljka. Znači, veliki si car. Hvala ti. Hvala ti. Thank you.